Zoran Zoki Šumadinac juče se vratio u reality koji je nedavno napustio zbog zdravstvenog stanja. Zoki je obavio sve potrebne analize i vratio se u igru, a mnogi su bili začuđeni kada su ga vidjeli na vratima. On je potom objasnio kako mu je zdravstveno stanje. Za sada je sve okej i došao sam da vam dosađujem. Ja imam probleme sa krvnim sudovima, ne smijem da ulazim u hladnu vodu. Želim da zbog ekipe budem deo ovoga, ako treba i da umrem. Kasnije je došlo do suženja tih krvnih sudova koji udaraju na srce i šta je tu je, sad je sve okej, super je, poručio je Šumadinac.